Dragi svi, Radmila iz Kruga ovde, kao i uvek kratak intervju sa našim divnim gostima. Tihomire, hvala ti, naša srca su ispunjena i prepunjena ljubavlju i radošću. Juče si izveo premijernu monodramu na Drini Ćuprija pred punom publikom, pred decom. Ono što je mene fasciniralo jeste da sam prvi put doživjela da neko zapravo pripoveda tu fantastičnu knjigu Ive Andrića i pomislila sam kako bi to bilo da deca ovako uče odavno. Kaži mi, Tihomire, u čemu je moć knjige, u čemu je moć pripovedanja? Ja govorim to već 20 i nešto godina i u toj meri sam nekako usvojio taj tekst, kao da je moj, kao da sam ga ja napisao, a nisam, znamo da nisam. Trudim se da i uspevam da budem apsolutno precizan, da znači ne pogrešim ni jednu rečicu dok govorim tog Andrića i učio sam to 5 mjeseci po 5 sati, 2001. godine. Ono što je sinoć bilo lepo i što je meni bilo posebno inspirativno je što su stvarno u prva 2 reda bila dečica koja su tako slušala i učestvovala u celoj toj priči i onda mi je to dalo neku posebnu onako radost. Oni su mi doneli tu radost i video sam da se onda to prenelo i na celu publiku i baš je sinoć bilo jedno od lepših i boljih izvođenja. Sjajno. Ja ne znam da li postoji neki naš glumac koji više igrao i u pozorištima i u filmovima toliko značajnih istorijskih ličnosti. Znači, Crnjanski, Dositej Obradović, Obrenović i Ivo Andrić, naravno. Jedno kratko pitanje, ovako, čisto sredoznalosti, koja je možda najdrža ili najzahtevnija uloga bila za tebe? Nemam to. Svaka u svoje vreme. Volim tu ulogu kralja Aleksandra Obrenovića, to sam 95. još igrao. To mi je značilo zato što posle jednog dužeg perioda sam uopšte igrao na televiziji. Ponosim se činjenicom da sam stvarno igrao i Branka Radičevića i Dositeja Obradovića i Jovana Steriju Popovića i isto. Znaš koliko znači dođenje kulture u dijasporu? To je jedna od vizija Kruga, upravo to da što više tog programa naših i da naših umetnika dođe ovde gde mi živimo i da predstavimo sebe u pravom svetlu. Za kraj, tvoja poruka, mi se to pitamo već godinama, pošto se bavimo tim poslom, da li misliš da kultura može da spasi ovaj svet? Da. Ja sam srećan što sam vas upoznao i jako mi je drago da sam ovde i vaš entuzijazam i to što vi radite, kad se nekako kaže u nekom Ronald Harwoodu jednom svom tekstu, kaže svaka kap na kraju svede velike stene na oblutke. Svaki naš taj mali napor u ovom pravcu i iz ovih razloga zbog kojih smo mi sada ovde, doprinosi nekom drugačijem, nekom drugom životu. Mi nećemo pobediti, sigurno, na prvi pogled. Ovu trku i pohlepu i trku za nekim drugim vrednostima. Ali dok god svet postoji, znači da mi pobeđujemo. Jer činjenica je da svet postoji, znači zahvaljujući činjenici da ono dobro ipak preovladava. A dobro, po dobrim ja nekako smatram baš kulturu, zato što sve ove naši napori u tim oblastima, u tom polju, razvijaju svest kod ljudi da postoji dobro i da postoje različite kulture, različiti ljudi i da se mogu sporazumeti, ako ne istim jezikom, ono nekako istim emocijama, istim ljudskim potrebama. Stvarno mi je drago što sam ovde i što i svuda u svetu postoji. Ja sam bio i u Vašingtonu, i u San Francisku, i u Čikagu. Baš zahvaljujući naporima ljudi koji misle da je neophodno i ovakve sadržaje ponuditi svojim i sunarodnicima, i sugrađanima. Hvala puno, Tihomire, hvala što si bio gost Kruga, mi smo presrećni. Sve najbolje. Hvala.